Stavite lekara sada tema melanom, o tome ćemo ovog jutra sa doktorom Željkom Miškovićem. On je dermatovenerolog klinike za kožne i polne bolesti Vojne medicinske akademije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli, doktore. Hvala. Melanom je nešto o čemu intenzivno pričamo poslednjih par nedelja pred leto. Upozoravamo ljude na štetnost sunca, s druge strane im objašnjavamo isto tako koliko je sunce zapravo izvor života, kao što i mnogi stručnjaci kažu. Ali, ajde da krenemo od toga šta je melanom. Dakle, kada pričamo o promenama na koži, svi se plašimo melanoma. Pa jeste, plašimo se zato što on nije najčešći tumor kože, ali zato što on ima prirodu da vrlo često i da metastaze, odnosno da vrlo često se i otkrije kada je bolest već uznapredovala, a i kada bolest uznapreduje, barem ovde u Srbiji nemamo takve lekove kojima možemo da kontrolišemo bolest, onda zato često govorimo o melanomu. Jedan od najmalignijih tumora uopšte, ne samo kože, a zašto govorimo o sunčanju i melanomu? Zato što je izlaganje kože UV zracima, odnosno ultravioletnim zracima, jedan od rizičnih faktora za dobijanje ovog zloćudnog tumora kože. Pre svega govorimo o osobama koje su mlađe od 18 godina, kada imaju opekutine od sunca, a to je svako crvenilo na koži koje se dobije posle izlaganja suncu. Dakle, je li najmanje crvenilo? Crvenilo na koži koje se dobije posle izlaganja ultravioletnim zračima jeste opekutina od sunca i to jeste... To je već koji stepen? Kako vi to klasifikujete? Pa, ne klasifikujemo to po stepenima. Naravno, opekutina jeste klasifikujemo po stepenima i tu ste vi u pravu na gradus 1, 2 i 3, ali svako crvenilo koje više manje... Dakle, kad sipnete ovako i ostane vam belo, to je... To jeste, znači, opekutina od sunca i to jeste rizičan faktor, pogotovo za osobe mlađe od 18 godina, kada se osunčaju dobiju ove crvene. Dobro, ali što se tiče melanoma, dakle, da li je nekako lakše ako imamo potencijalni problem koji se nalazi sa spoljašnje strane organizma, pa u startu neko logično da preventivu možete prevenirati, da možete to da vidite, nego ako se nalazi skrivene. Slažem se, naravno, tu je prednost dermatologa, odnosno osoba koja ima problem na koži, da možete vidjeti tu promjenu na koži i zato i apelujemo da građani redovno pregledaju svoju kožu, da uoče neke promjene koje se pojave, promenile su boju, izglede, veličinu i tako dalje. Ali treba reći da melanoma može nastati na sluzu kožama, na delovima koje nikada nisu izložene suncu, tako da tu govorimo o nekim genetskim faktorima na koje ne možemo da utičemo. Ali većina melanoma je na koži koja je vidljiva, na koju možemo da vidimo. Kakva je to promjena na koju mi treba da obratimo pažnju? Kada kažete treba se pregledamo, onda se to podrazumeva da mislite da se jednom godišnje ide na pregled? Jednom godišnje kod dermatologa to da, ali jednom u tri meseca svaka osoba bi trebala da pregleda svoju kožu, kao što bi dame trebala da pogledaju svoje grudi, što se savjetuje u prevenciji karcinoma dojke. Tako bi mi svi trebali da pregledamo svoju kožu barem jednom u tri meseca. Na koje nađe? Što da gledamo? Znači, jednostavno pogledamo da li se pojavila neka nova promjena. A čekajte, da li mladeži treba da rastu one same po sebi? Znači, prvo treba reći da mladež i melanom nije isto. Melanom ne nastaje uvek samo na mladežu. I mnogo češće nastaje na koži gde nije bilo mladeža, nego na mladežu. To mnogi ne znaju. Znači, mladež nije slabo mesto organizma gde će nešto iz nečega nastati tu nešto loše. Ako, recimo, na primjer, osoba ima tri mladeža i sva tri ukloni, to ne znači da nema više rizika od nastanka tumora kože. Znači, melanom mnogo češće nastaje... Na tom istom mestu? Znači, uopšte, govorim na celoj koži. Znači, melanom mnogo češće nastaje na koži gde nije ranije bilo mladež. I onda to što počne da raste, mnogi tumače kao mladež, a onda kad uznapreduje, kažem, a da, to je onda melanom. Ne, od početka je bio melanom. Ali čekajte, kad ste malo pre rekli da svaka promjena na koži treba da se pregleda. Tako je. U ovo vreme, čini mi se, ne postoji osoba koja... kad izađe na sunce ne dobije neku vrstu tamne promjene. Dakle, svi imamo neke tačkice od sunca, naravno, ali, pa to pravdamo tako, time se. Da, evo, vidite da. Kako imaju, znači, različite pege koje budu na leđima, na licu i tako dalje. Ali, znači, osoba kada ode na pregled kod dermatologa, on je objasni da savete, eventualno brošuru, kako i na koji način da pregleda. Ako primeti, znači, osoba da se nešto što već ima na koži duže niz godina menja, uvećava, promenilo je boju iz jedne u drugu, dobilo je novu boju, krvari spontano, pravi se krasta na toj već postojećoj leziji na koži,
onda je to signal... Jel to svrbi? Vi osjećate nešto? Ne mora da svrbi, može da bude pacijent apsolutno bez ikakvih tegoba. I to je ono problem što nama dolaze pacijenti sa već uznapredovanom bolešću, jer to njima ne smeta. Oni vide da se to uvećava. A vidim da vi posmatrate promjene kroz neku lupu, dakle vi imate neko optičko sredstvo koje mi kod kuće nemamo. Tako je, slažem se. Znači mi imamo dermoskop koji je aparat koji značajno povećava osjetljivost pregleda i poboljšava nesavršenost našeg oka. I tu ste vi u pravu. Naravno da nemamo lupu, znači svi građani nemaju lupu kod kuće ili dermoskop, ali mogu da vide golim okom da li, i najbolje poznaju svoju kožu, da li nešto novo su dobili. Pogotovo žene na nogama, muškarci na leđima. To su najčešća mesta kod jednog i drugog pola gde se pojavljuju tumori kože. A kako da razlikujemo tu fleku od sunca koja je potpuno bezopasna, promenu, samo promenu boje na koži od... promene koje može da bude melanom. Postoje pravila koje su nazvana A, B, C, D, E. Izvučene su iz engleskih reči koje su asimetrija. Znači, ukoliko je promena asimetrična u bilo koje ravni, B je od granica na engleskom, border, znači ukoliko su nepravilne ivice promene, C je od color, znači ukoliko ta promena ima više boja, D je od dijametara koje je više od 6 mm promena, E je od evolucija, ukoliko vidimo da je evolucija te promene da se razvija, da je veća, da se izgubila, da se menja, to je ono što treba da ukažemo. Evo imamo nekoliko pitanja koje su nam stigle putem maila, pa ćemo da uključimo i prvog gledalca. Gledateljka pita, zanima me da li su dobri flasteri koji se prodaju u apoteci za zaštitu od sunca, da li ih treba koristiti? Ovako, flastere ne treba stavljati na mladeže prilikom izlaganja UV zračenja. Zašto? Apsolutno, pa nema nikog razloga, jer vi ste time da zaštiti jedan mali deo kože, a šta ćemo s ostalim delom. Znači, opet kažem, mladež nije slabo mesto gde će iz njega nastati melanom. Dobro, ali ljudi nekako razmišljaju, ako imaju neki veći mladež, a posebno one dame koje idu u solarijume, one to... Naravno, dame koje idu u solarijume znaju da je to apsolutno štetno. Treba da prestanu to da rade, ja? Slažem se. Znači, time nose rizik za dobijanje tumora kože veći nego da ne idu. I još mali dodatak i da govorimo i o estetici, imaće više bora i fleka u kasnijem životnoj dobi. O tome govorim samo. Znači, to treba da znaju ako žele da preuzmu... Ajde mi objasnite, molim vas, zato što mi se čini da kad imate, ne znam, 20 godina, pa 30 godina, pa sve do neke 35. razmišljate da su bore nešto što vama ne može da se desi nikada. E, ali na koji način sunčanje i na plaži i u solarijumu vama, šta se, kakav se proces pravi da vama koža brže stari i da vi dobijate bore? Malo pre ste pomenuli tu reč estetika i to je pogotovo ženama važno. Kod muškaraca te bore mogu da budu šarmantne, ali kod žena... Slažem se. Pa evo u čemu se radi. Šarma nema. Slažem se, znači niko ne razmišlja o tome šta će biti za 10-20 godina. Tako da, pre svega, znači, postoji nešto zove kumulativni efekat ultravioletnog zračenja. Ne znači da ako osoba izgori bilo gde, u solarijumu ili na suncu, da će sljedeće godine dobiti tumor kože. Ne. Dobro. Znači, postoji nešto što se zove kumulativni efekat kroz duži niz godina. Ako, znači, se osoba izlaže bilo sunčevim, bilo ultravioletnim zračenjima u solarijumu, intenzivno, tokom čitave godine ili intermitentno, ono što svi mi radimo više manje, 10, 12, 15 dana godišnje, odemo van svog grada, intenzivno se osunčamo i vratimo se u svoj grad. To je još rizičniji faktor za dobijanje melanoma. Ajde, pojasni nam samo, doktore, sada toliko puta pominjate svetlost. Objasni nam pojam u fizičkom smislu, verujem da i to znate, same svetlosti. Dakle, svetlost je nešto što, opet, zahvaljujući nesavršenosti našog oka, što mi vidimo kao nešto što nema boju, što nema boje, ali se svetlo sastoji iz koliko boje i koja na kraju greje. Nije boja samo da je nego spektar zračenja. Znači, svetlost koju vidimo, vidljiva svetlost, sastoji od više tipova zračenja. Jedan njen spektar je ultravioletna. UVC zračenje, koje je najopasnije, ne bi trebalo da dospe do zemljene površine, da se apsorbuje u ozonskom omotaču. Tako. E sad, UVB i UVA zraci su opasni po našu kožu. Prevashodno UVB, koje pravi mutacije odjene na našoj DNK, UVA nije toliko mutageno, odnosno ne pravi toliko, ali ga ima značajno više od UVB-a
u spoljašnje sredine. I ono što treba znati, UVA zraci prodiru dublje od UVB-a, tako da mogu prodirati i kroz podrumsko staklo automobila, za razliku od UVB. I zato se savjetuje, znači mali samo dodatak, kada se koriste kremi, losioni za zaštitu od sunca, a to je tek na kraju, pre svega ide šešir, naočare, odeća, pa na ono što je golo, ide kremi, losioni za zaštitu od sunca, da se koriste one koje imaju UVA u krugu, firmu neka gledalci izaberu sami, jer onda štite protiv i UVA, jer sve štite protiv UVB. Ako imaju u krugu UVA znak, to znači da štite i protiv UVA. Vi to hoćete kažete da i kad vozimo kola, da stavljamo kremu sa zaštitnim faktorom? Pa ste zavisi opet kada vozite, koje je doba dana. Ako od 11 do 5 vozite, to znači to, jel? Pa zavisi kakav je dan na polju, da li je sunčan ili nije. Pa dobro, ako je sunčan. I opet gde vozite. I opet kakva stakla imate na kolima. Da li imate zaštitu one UVB? Ispostavit će se da nisu loša ona zatamljena stakla u kolima koje nisu dozvoljene. I opet da, zavisi znači gde vozite, u koje doba godine. Znači ja sam bio u autu u Miami u martu mesecu, nije isto kao u Beogradu u martu. Da, i to je tačno. Kako se postaviti prema mladežima koji izlaze kod male dece? Očekivano je da se pojavljuju i to je normalno i očekivano. To je dobro pitanje da tamo kažem da se očekuje da kod mlađih osoba se pojavljuju mladeži. Oni, znači, pojavljaju se u adolescenciji, u dečijem dobu, kasnije prestanu i onda u odrasloj dobi ne bi trebalo da se pojavljuju mladeži. Tako da tu pojava novih mladeža u kasnijoj dobi je signal da možda nešto nije loše. Evo da čujemo jedno pitanje telefonom za vas. Želimo dobro jutro iz naših studija. Izvolite, slušam vas. Doktor. Halo, dobro jutro. Izvolite. Zovem iz Užica. Imam ćerku koja ima 20 godina. Zadnjih 3 godine joj spadaju mladeži. Ostaju beli krugovi. Međutim, ne bi toliko bilo alarmantno zato što je svekar pokojni umro od melanoma kože. Ja nisam čula. Slabo smo razumeli, dakle, djevojka ima koliko godina, recite nam? Devojčica ima 20 godina, u stvari devojka. 20 godina. Spadaju je mladeži i ostaju beli krugovi. Ja sam čuo, mislim, beli krugovi oko mladeža. Oko mladeža, da. Da vam kažem, svekar je, u stvari njen deda je umro od melanoma kože. Da, dobro pitanje. Znači, pojava melanoma kod članova porodice jeste povećan rizik za nastanak tumora. Tako da osobe koje imaju, znači nekog člana porodice koji imao melanom, svakako imaju povećan rizik. Bele fleke koje nastaju u oko mladeža nazivaju se znači halo nevusa, znači halo oko nevusa. U principu su benigne promjene, ali bi trebalo svakako da se pregledaju i da vidi dermatolog da li se radi o nečem. Ljudi se plaše nastavnog faktora, kao što smo mogli zaključiti sada iz ovog pitanja. Jeste. Znači, postoji, to ne znači ako neko ima u porodici da će imati i ta osoba, ali svakako postoji povišen rizik i da bi to trebali da imamo na umu, kao i kod karcinoma. Moguće proveravati nekako na nekim genetičkim testovima? Ne postoji, sad još uvijek genetički test. Najbolja je preventiva, a to je znači, ukoliko ne moramo da se držimo u zračenju i suncu, da to ne radimo. Naravno, to ne znači da ne idemo na godišnji odmor, apsolutno da, i treba da se bavimo sportom i rekreacijom, i apsolutno da. Da pregledamo svoju kožu, koristimo zaštitne odeću, faktore i tako dalje, i to je preventiva što možemo raditi. Naravno, to nekada nije moguće sprečiti, jer se pojavljuje tumor na delu kože koje nikada nije videlo sunce, tipa tabani, usna duplja, anus, tako da tu može da se pojavi melanom. Po telu, kaže jedna gledateljka, po telu ima mnogo crvenih mladeža različite veličine i stalno novi izlaze, da li je to normalna pojava? Jeste, jer to nisu mladeži, to dosta građana Srbije vodi kao mladeži, to su najverovatnije angiomi, benigni tumori krvnih sudova, ranije su zvali angioma senile, pa to onda nije zvučalo lepo, sad se zovu čeri angioma, tako da zvuči lepo i bezopasno. I potpuno su bezbedni, bezopasni, mogu se ukloniti bilo radio talasima ukoliko to se zahteva zbog ekstremnih razloga, ali ne mora, jer to je više manje svaka osoba posle 30. godine života. Dakle, treba nam zaključak za kraj ovog razgovora. Čudne promene, čudnih boja koje rastu, koje se menjaju, menjaju ivice, je li tako? Tako, menjaju ivice, menjaju boju, novonastale su, treba da se jave dermatologu, jer time mi ako otklonimo melanom u ranoj fazi, i začenje je 100%, apsolutno 100%. Znači, ako se u najranijoj fazi otkloni, izlečenje je ne 99, 100%.
Dobro, kako treba da se ponašamo na plaži? Dakle, da li zaista zaštitni faktor 50 je nešto bez čega ne treba da izađemo na sunce? Ne samo zaštitni faktor. Pre svega, znači, od 11 do 17 časova, ukoliko ne moramo zbog prirode posla ili obaveza koju imamo, da izlazimo napolje, da budemo, da izlažemo kožu UV zracima. Ne kažem da ne budemo napolje. Znate, doktore, da je to nemoguće. Od 11 do 5 popodne. Da. Mislim da je moguće. Da se štiti. Ako vi kažete, dobro. Znači, ne kažem da ne budete napolje. Znači, da budete u restoranu, sedite u kafiću i tako dalje. Znači, ne morate izlagati suncu UV zračenje. Druga stvar, zaštitite kožu šeširom, naočarama za sunce, odećom i na ono što je izloženo, znači što je golo, stavite kremu i losion sa zaštitnim faktorom, firmu izaberite sami, u dovoljnoj količini i dovoljno časa. Ima zaokruženo, rekli ste. Tako je, UVA u krugu. Koji zaštitni faktor? Znači, ja obično, lično koristim 50. Obično se savjetuje ljudima na ovom delu Evrope preko 30. Ja lično koristim 50 zato što produžava vreme koje mogu da ostanem na polju, a da ne izgorim. I onda se vratite s mora i pitaju vas, niste bili na odmor, doktore? Da, da, pa dobro, to je nešto što ne možemo izbeći ovde u Srbiji, da ljudi vole da imaju ono što nemaju, znači svetli vole da budu tamni, tamni vole da budu svetli i to je tako, ali treba da znamo da je to štetno. A samo niste mi izgovorili, malo pre sad se svetila, da mi niste rekli to za bore, za starenje kože. Da, pa pogledajte recimo osobe koje rade na polju i čiji je posao vezan za spoljnu sredinu, znači zemljoradnici. Pogledajte njihovu kožu i kožu osobe istih godina koje radi u kancelariji. Ne zato što oni teško rade, zato što rade na suncu. I pogledajte lice i pogotovo zadnju stranu vrata. Zato što je stalno izložena suncu i zato imaju takvu kožu koja izgleda mnogo starije nego što oni zapravo imaju godina. Kad bi uporedili kožu njihovog trupa, grudi, stomaka i kožu vrata i ruku, drastična razlika. Doktore, kratko, molim vas, zato što stiglo je mnogo pitanja za vas. Imala sam melanom, a sada na kolonoskopiji su mi rekli da imam mladež u debelom crevu, šta da radim? Pa ako su videli prilikom kolonoskopije promenu koja postoji, trebali su da je uklone, verovatno jesu kolege, i poslati na patohistološki nalaz. Trudnica sam, primetila sam da mi izlaze novi, ali mali mladež i jasno ograničeni, je li to nešto što je normalno? Mislim da nije kod trudnica, to jeste očekivano da se pojavljuju. Ja jednom godišnje savjetujem da građani pregledaju kožu kao što idu kod stomatologa i ginekologa. Posle trudnoće mi izašlo mnogo novih mladeža, da li je to normalno? Pitanje je da li su, znači uvek treba to ljudi misle da li su to mladeže ili su keratoze. Misle građani da ako vide crnu tačku na koži da je to sve mladež, nešto i keratoza, potpuno benigna izlazi na koži i koja je dobrim delom vezana za hronično izlaganje UV zračenja. To su one staračke, što kažu pod navodnicima, PG, ili nisu staračke, nego samo zbog sunca. Pa jesu staračke ili nisu staračke? Ne, jesu zbog godina izlaganja sunca, ali ne zbog godina, nego zbog godina izlaganja sunca. Okej, sestra ima 12 godina, pojavile su se bele fleke po koži, to nema nikakve veze sa ovim... Bele fleke po koži, vratno su gljivična infekcija, površna gljivična infekcija koja je na trupu. Znači nema veze s našom telom? Da, mislim da nema veze s našom telom. Dakle, od sunca ne može da izađe nikada bela fleka? Pazite ovako, znači od sunca ne može izaći, ali može biti vidljiva koja nije bila vidljiva zbog UV zračenja. Znači okolna koža je potamnela, tamo gde nema pigmenta je, znači nema pigmenta i to je razlog zašto je vidimo. Ali nema veze to sa izlaganjem sunca? Ne, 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 ne. Da ste neko otrudno i da je samo zbog toga nastala bela fleka. Ona je postala vidljiva, ali nije nastala zbog sunca. Da. To je razlika. Dobro, hvala doktor što ste bili. Hvala vam. Hvala vam.